Prema jednoj legendi, postoji ptica koja peva samo jednom u svom životu. Lepše nego bilo koji drugi stvor na ovoj zemlji. Od trenutka kad napusti gnezdo, ta ptica traži trnovito drvo i nema mira dok ga ne nađe. Uvuče se među njegove divlje isprepletene grane i, pevajući, nabode svoje telo na najduži, najoštriji trn. Dok umire, njen bol prerasta u pesmu daleko lepšu od pesme Slavuje ili Ševe. Cena te predivne pesme je život. Ali čitav svet zastaje da sluša, a Bog na nebu se osmehuje. Jer ono najbolje što postoji može se dobiti samo po cenu velike boli. Ili bar tako kaže legenda.